Evo, tu je rupa. Evo, drug siki. Tu smo počeli, tu se čuje. Vidjet ćemo dalje šta će da bude. Ajmo, siki. Dobro, no kako je krugo? Tu, tu, taman, tu i to je to. Isključuje se. Ajmo, sviđa. Sad mu baterije. Ova širina. To. Nije to duboko, nema metra. Duboko ti, pitko ti, ti ga tera. Svi po... Pola metra, da vidim to je to. Je sad ja treba. Bože, pomoći se. Vidim od nje. Tudana! Drži me za noge. Ne, ovo je kebos pravo zove se tam. Izađi skozo, onda se uvatiš. Ne, dobro. Ne, ti ga vidi, ne, viš kako ona drži. Ne? Ne, ti daš drugu ruku. I veg? Ligo, a? Ti, budak? Pa još. Na, ne spati. Ko, pa ne daš spati. Dobro. Zato opa nisu kanica. Probaj da neće neko leti gubi. Ti ljade. Dobro, dobro. Probaj se da mogu. Ali spustilo se. Evo siki. Evo je dole katakomba od rupe. Drži mi ovo gore. Ivo, drži mi za noge. Ja sam vega ispred nje. Uslijedim kada ga vidim kakav je. Da mu odredim biopsiju. Tu. Idi podigni u jednog.